Matora čula nove detalje o aferi Mateje i Anite, pa pozelenela zbog nabijanja u tuš kabini. Sinoć, u toku emisije pitanja novinara, Darko Tanasijević je rekao: spominje se svađa Ermine i Sandre Rešić. Ako se to ne tiče lično Anite, zbog čega je ona plakala i zvala Mateju da joj prepriča sve to? U trenutku kada je ona u nervnom rastrojstvu, ona se žali Mateji: što nije zvala tebe nego nju? Darko, ja sada sve preispitujem. Ona je bila tužna tokom cele svadbe, a na kraju večeri je bila srećna, jer joj je Matea poslala smajli. Svašta ovdje ljudi pričaju, da je preispitivala venčanje, da li treba da uđe u brak i ostalo. Sve i da je tako, zašto mi sve to nije rekla? Rekla je Matora. Da li misliš da je Anita opčinjena Mateom bila zbog tog razgovora, a ne zbog njenog izgleda? Pitao je Darko. Šta da mislim ja o tome? Bedno se osjećam. Ona je govorila da je voli, a nisu imale ništa osim tog dopisivanja. Meni ništa nije jasno. Ona sigurno nije zvala Mateju da se žali na svađu sa Erminom, nego da joj se žali na odnos sa mnom, kazala je Matora. Rekla sam joj za Erminu i tu svađu. Kazala mi je da popravim šminku i da idem na venčanje, dodala je Anita. Ona je tebi rekla da ideš da se udaš i podržala te, začudila se Matora. Da, odgovorila je Anita. Pa priča nije išla tako, ali dobro. Ovo je još jedna verzija. Anita malo pa pomene Matejin ulazak, kao da je priziva. Da sam na njenom mestu, ja bih se molila samo da ne uđe. Mene nervira njena drskost. Kada kaže da neće doći do našeg razgovora, ponaša se jako bezobrazno. Ja sam odreagovala i na njen razgovor sa Bojanom, a ona ima pravo na to da bude ljubomorna na svaku devojku sa kojom ja imam komunikaciju, rekla je Matora. Ja sam samo rekla da mi smeta kada mi se obratiš lepo, a onda nakon toga kreneš da me vređaš, rekla je Anita. Svi vide da te ja pogledam i da se nasmijem kada lupiš neku glupost. Priznajem da nisam ravnodušna, ali da ti se ja obraćam i jurim, to već nije istina. Nije vreme da nas dve pričamo. Nekad kad te vidim, bude mi te žao. Nekad bih ti svašta uradila, kazala je Matora. Matora, rekla si Đedoviću da ovih dana kada pogledaš Anitu, očekuješ da vidiš nešto u njenim očima. Šta je to? Pitao je Darko. Ona ima poriv više da odbrani sebe nego da se skoncentriše i fokusira se samo na ono što je uradila i objasni mi. Očekujem od osobe da kada dobije šansu da objasni nešto, onda kaže sve i obrazloži neke stvari. Postaje mi glupo jer ispada da ja očajnički tražim neke stvari, rekla je Matora. Kako se osjećaš kada čuješ od Anite da ju je ložila komunikacija sa Mateom pred tobom? Pitao je Darko. Odvratna je cela ta situacija, njihovi pozivi, dogovaranje i ostalo. Morbidno i bizarno. Ne želim da dopustim da me neko napravi budalom i vrti priču u krug. Jedan od razloga zbog kojih ja ne želim razgovor sa Anitom je taj što me je pravila budalom i ne želim komunikaciju sa njom, kazala je Matora. Imamo mi komunikaciju u prolazu, obratimo se jedna drugoj, rekla je Anita. Ja zaista ne znam da nas dve komuniciramo. Grize me nešto kao da sam ja kriva, a ne Anita. Ako nešto znam, to je da ništa ja nisam uradila. Osjećam se jako loše, najiskrenije. Matora, rekla si da ti je jako teško ovih dana, dodao je Darko. Preispitujem se stalno. Pitam se samo da li sam ja negde pogrešila, a znam da nisam. Ne mogu da verujem da ja niti na neki način nagovestim da ima strpljenja kada sam ja u pitanju, a da ona nema razumevanja za mene. Razgovor mora da se desi. Ne znam kad. A što se tiče pomirenja, o tome sada ni ne razmišljam. Imam svoju porodicu koja zna na koji način ja razmišljam i svesna sam toga da se nerviraju.
Mene često pitaju kako ništa nisam znala, da se nešto dešava, a ne mogu da objasnim da mi to nikada nije palo na pamet, jer je ona prema meni bila idealna. Ja sam bila ta koja se ponašala loše prema njoj, pa me ona uverila u svoje emocije. Ne mogu da pređem preko toga da ja niti bilo zanimljivo to da se čuje sa Mateom dok sam ja tu, kazala je matora. Ti si rekla da čim je Anita Mateu zvala, oko moje, da je taj odnos bio dublji nego što se čini, dodao je Darko. Da, tako je, sve ima svoje. Postoji strast, zaljubljenost, pa sve jače od toga. Ne mislim da je samo strast, pa sam počela sebe da preispitujem. Poljuljala mi je samopouzdanje, rekla je matora. Ja moram nešto da ti kažem. Matea se oglasila i često se oglašava. Iznela je nove detalje vezano za njihovo dopisivanje i rekla je da joj se Anita slikala u tuš kabini i da je iz tuš kabine poslala fotografiju i napisala: bilo bi lepo da si sada tu. Gde je njoj Matea odgovorila: šta bi bilo da sam ja sada tu? A onda je Anita napisala: pokazala bih ti delima. Pa je dalje komunikacija išla u tom nekom seksualnom smislu. Da bi Anita volela da je Matea nab u tuš kabini koju si ti platila, pročitao je Darko. Jel mogu ja da ne komentarišem ovo? Sve što je ona izrekla, pre bih verovala njoj nego Aniti. Ne bi mi bilo čudno da je to istina, rekla je matora sa suzama u očima. Naravno da nije istina, laže, sve što kaže laže. Je bio i mater sada ovde. Ja sa Jovanom ne pričam u detaljima šta bih radila. Rekla sam da neću da komentarišem, ali ovo moram, skočila je Anita. Matora je pre samo 4 minuta rekla da je nervira kada šturo odgovaraš. Da si pametna, ti bi njoj rekla tako što ćeš odgovoriti, rekao je Darko. Samim tim postupkom imaju teoriju da je ne volim i da mi nije stalo. Neka tako i misle, branila se Anita. Da li si joj slala sliku iz tuš kabine, pitao je Darko. Ne, ona je meni poslala sliku iz kupatila. Ja ne, tvrdim, zato što se nije desilo, rekla je Anita. Sećam se da je meni i Marku rekla za te nestajuće slike. Jel ti veruješ da ja znam otprilike i kada je mogla da ode u toku svadbe, jer je bilo kada i šta se tačno radi? Više verujem u ovom trenutku Mateji, bez obzira što mi se ne sviđa što ta devojka radi napolju. Nema potrebe da me brani da bi Anitu spustila. Iskreno, treba da me boli k, kako će da odreaguje i da li ja nju omalovažavam. Mislim da su to neke stvari koje neće da prizna ni ovde ni u realitiju, jer je blam i bruka. Da sam se dopisivala, ja bih pitala, je li ima ona tu prepisku? Ja mislim da tu ima svašta nešto između njih. Matea je pušta da priča i da se ponaša, pa da je napolju još više kolja. Mislim da ima strah da mi prizne još neke stvari. Ovako negde čeka taj razgovor. Sigurna je u moju ljubav. Ona je meni danas 2 puta pomenula Matejin ulazak, kao ući će ona pa pričaj ti sa njom. Ona svaki petak ima strah da će ta devojka ući. Imam osjećaj da Anita uživa u svemu ovome. Vidim ja da je ona tužna i slomljena, ali ne osjećam da je to 100% zbog mene. Ne kažem da treba da me juri, da nešto lomi, ali koliko god da znaš da se neće desiti taj razgovor trenutno, na neki način mi olakšaj. Da li si nekada poslala nestajuću sliku njoj, pitala je matora. Golu sliku nisam nikada. Slala sam slike dok sam se šminkala i tako to. Golu sliku nisam, rekla je Anita. Da li si joj slala sliku u kupaćem ili u ogrtaču, pitala je matora. Vrlo moguće da sam joj poslala sliku u ogledalu u kupaćem kostimu. Za to postoji slika i na mom Instagramu. Može ona sada da izmišlja sve i svašta, rekla je Anita.
Nemoguće mi je da se neko seća raskida Mateje i njene devojke, svađe oko novčanika, stele, lice izgrebano i svega, a da se ne seća detalja na dan koji je obeležio njen život. Uhvaćena je, samu sebe pokopava u laži. To treba da reši sa njom. Ja samo znam da svaki takav detalj, i pogotovo što je ova devojka dosta istine iznela. Ne postoji osoba koja može psihički da pređe preko ovakvih stvari koliko god da je velika ljubav. Taj ko može, taj je umobolan, psihopata, mazohista, koji sebe može do te mere da povređuje, istakla je matora.